Pa, mi smo još u budžetu odvojili novac za projektovanje unutrašnjosti bolnice. Molim vas da uzmete u obzir da je to veoma složen objekat. Da, tu treba da se postigne saglasnost svih odeljenja bolnici, uzimajući u obzir njihove potrebe za zbrinjavanje bolesnika i lečenjem bolesnika. Cela infrastruktura je poprilično složena i bukvalno ja mislim da, ne da mislim nego znam, da ljudi u gradu postoje koji stalno komuniciraju sa projektantima, ali i sa osobljem bolnicom.